фамилия, бре, моя. Ще има кон нас, како сте. Надо се сте фини, да сте ме опуштите своја стипи-топи, да ви уживате у животу. Ја сум Джони Главањоти, а ви доброшли на Джони Главањоти, мена YouTube канал. Време, људи моји, да ставим моје брзе, сретне наочаре. Време да данас, после 1000 и нешто клипова, од 655 клипова пек опенинга, ја бројо данас да има 655 клипова пек опенинга, данас ће бити 656 клип болесног, савршеног пек опенинга. Данас је време, ей богови, да ме покенјате, да ме лепо искенјате, да ми дате Бога Отца. Данас ће бити један такав контент, један такав пек опенинг, данас један савршен клип, а ви баците један лайк средњим прстом, ако хоћете. I evo, dragi moji ljudi, u KS24 Mobile, najče greći u svemiru, danas, dragi moji familijo i dragi moji prijatelji, otvaram najskuplje i najluđe Centurions pekove, trošit ćemo igrače na najluđe exchange pekove, trošit ćemo gemove na najluđe story Centurions pekove i sastavit ćemo najluđi, najkvalitetniji Centurions Icon Team. Ja sam danas tako uzbuđen, tako sam u nekom hajpu, nekom gasu, isto prvi put kao kad sam probao vruć burek. Tako se, ljudi moji, neka kako osjećam, imam netke leptiriće u stomaku i imam danas osjećaj da ću dobiti nešto brutalno, a mi ćemo od ovog sranja, od ove bronze ekipe sastaviti najluđi Centurios tim ikada, a ja već za početak imam dve savršene Centurios kartice da ubacim u naš tim, to je 96 presavršeni Lam i presavršeni 96 genijalni Ziko, dve prebrutalne presavršene kartice, oko njih ću vratno dobiti Van Bastena, dobit ću i Modrića, dobit ću i Tiaga Silvu, znači 100% danas nema šta, sve neću dobiti. Danas imam takve pekove da otvorim. A za početak ćemo otvoriti najnekvalitetnije, najgroznije, najočajnije pekove. Otvorit ćemo ove neke defender, midfielder, grozne pekove iz kojih ni Boga Oca ne možeš da dobiješ. Ali dobijem dosta kartica, tako da dobio sam jednu 80-icu, 14 silvera i 25 bronz kartica. Ovi pekovi su baš grozni. Ja sam mislio da ovdje može makar nešto bolje da se dobije, ali ovi pekovi su... Povlači sve što sam rekao, ovo će biti najgori video ikada. Koliko su ovi pekovi jadni, ovo nije normalno. Treba da uzemo i Millera, ali Miller nam dolazi tek večeras, tako da večeras ću uzeti Millera, bit će vjerojatno i nastavak ovog klipa. Ko zna, brate, ovaj video ima da snimam 5 dana kako sam krenuo. Sljedeće što želim jest da uđem u story i da otvorim 3 savršena peka, 3 genijalna ova Centurios peka i please, jej bogovi, molim vas KFC bogovi, pokenjajte me, stavit ću moje brze naočare i to ću da ih okrenem na brzo, znači na najbrže moguće, please, daj mi Zanetija, daj mi Van Bastena, daj mi nešto kvalitetno, daj mi nešto skupo, molim te, pokenjaj me, molim te, ja ne mogu da gledam, majke mi, molim te, daj mi Volkauta, daj nešto savršeno. Argentina, ok, Argentina right back, ne left winger, ovo neko sranje, jao, jao, Barbosa, sine moj, samo si mi ti trebao, bacam ove sretne naočare, izgleda da su izgubile svoju sretnu magiju, ili sam ja teški baksus, teški glavati baksus koji ne može ništa da ubode, molim te, nemoj opet Argentina, ne opet left winger, opet isti lik, nema veze, možda će upasti čovjek na left wingera, kakvo sranje, a na left wingera ja već imam u ekipi bolju karticu, tako da, please, daj mi nešto stvarno, nemoj opet Argentina, ne Španija, ne, right mid, ovi pekovi su grozni, ovo je očajno, jao, brate, čim vidim Argentinu i Španiju, nije mi više do života, nije mi dobro, jel moguće da svoji pekovi veliko sranje, ovaj pek opening je očajan, već vidim da će biti tuga božija, ali verujem u ove pekove, verujem, otvorit ćemo 293 plus exchange peka, jako verujem u ovaj pek, baš jako verujem, verujem da će ovaj pekovi da izvuku sitavalaciju, da ću dobiti neke bolje, brutalnije kartice, imamo tu Zanete, imamo Millera, imamo moga brata savršenog Vidiga 96 bolesti katonica, please, ijej bogovi, pokijeljajte me, dajte mi 95 seksi žirua, dajte mi neku kvalitetnu karticu, samo
da ne bude 93 muslera, da se zadavim ovdje u klipu, da uzem, brate, ovom šoljom, da se ubijem za čaj, majke mi mile rođene, sa šoljom od plazme, ok, Striker, Zidane, moj seksi žiru, ja rekao Zidane, šta ja lupam, Zidane, kem, seksi žiru, savršeno, brate. Savršeno, genijalno, e. Tražio sam i to sam dobio. A sad tražim iskreno da mi daš EA, kad bi teo EA slučajno da me pokenjaš i da mi daš savršenog, pregenijalnog, bolesnog, kako se zove kartica? Jebote, pa meni fale kartice. Koga jebe, uložit ću ove kartice. Ja sam lud, vidi šta ja sve ulažem, e. Dobro, imam 84-ke. Makar imam 84-ke i 82-ke, valjda imam. Nemam 82-ke. Kako nemam 82-ke? Vidi ovo, nemam 82-ke. Ma koga šiša? Uložit ću sve što imam. Gle šta sve ulažem. Ja nisam normalan. Ubi Boga ako sam ja normalan. Šta sam ja sad sve uložio? Please, daj mi iz ovog drugog peka. Uložio sam 390 kartica. Daj mi stvaru nešto. Pogledajte me, jej bogovi. Pokenjaj me, molim te. Please, please. Volkau će biti Italija, ok? Kem iz Italije, Zola. Ne, Roma. Šta je ovo, jebote? 95 Pellegrini. Ovo nije loše. Samo ne znam gdje ću da ukombinujem Zika i Pellegrinija, ali ajde. Nije loše, brate, 2,95 kartice, ja donekle zadovoljan. Moglo je i bolje, realno, ali hajde, zadovoljan sam, jer imamo zaista još bolesnih, kvalitetnih pekova da otvaramo, tako da nismo još završili, tek smo, ljudi moji, počeli, tek sam počeo da otvaram pekove, znači sad prelazim u nove pekove, ovdje imam 2350 ovih da otvaram, ima da otvaramo do preko sutra, a već imam 88 plus pek iz kojeg, molim te, daj mi zanetija, daj mi nešto bolecno, daj mi nešto skupo, već mi nije dobro, već mi se povraća od ovog pek openinga, jel moguće da će mi danas najbolja kartica koju sam dobio biti seksi žiru? Jel hoćeš to EA da mi kažeš? Jel EA, ti mene tako ne voliš? Please, ajde, naljuti se čoveče, nek padne još koji put na 88 plus karticu. Iskreno, ljudi moji, ja bi čak ovdje sad prekinuo video i da sačekam da padne na 88 plus karticu i onda to da otvaram. Ja mislim da mi je to najpametnije, tako da ovdje ide prekid filma i onda nastavljamo kad bude na nešto kvalitetno, na neki walkout ili šta ja znam. Jel može? Ma može, realno. Evo ga, ljudi moji, posle 375 ovih pekova otvaram i mislim se u sebi, reko, jebem ti život, nikad mi neće stati na 88 plus karticu, evo stao mi je na 88 plus ovaj pek, tako da molim te, molim vas, jej bogovi, daj mi nešto bolje od 88, od 89, daj mi 90 plus katonu. Klasično, ni walkout neće biti, 88 Stevenson, sine moji dragi, jej, jeste vi realni, jeste vi normalni? Čuti, dobro je, ajde, dobio za nas neke ok kartice i realno, ali realno, šta se ja danas sve otvorio, realno bi bilo da su mi dali nešto bolje. E, se vi ljudi slažete sa mnom, realno bi bilo da su me lepše pokenjali, ali ja znam da EA mene ne voli, da ne vole moju veliku glavu, ali ja znam da vi cenite i poštujete ovaj moj genijalni kontent i ovo moje žrtvovanje za vas. Očekujem od vas da bacite ozbiljan like, a ja nastavljam da otvaram ova sranja dok ne crknem, nikako da mi stane, neće čak da mi stane ni nove 91, 92 kartice, neće nigde da mi stane, stalno me tu nešto vrti ova figurica za šak, majku joj poljubim, ne, ova je namazan, brate, otvorit ću 2000 ovih pekova, na kraju ništa neću dobiti, plakaću, vrištaću ovdje pred svima vama, ima sebi vene da reže zbog EA-ja, idem ja da nastavim ovo da otvaram, koliko je ovo jadno. Ja kenjam i evo odmah mi stane 88 plus, ovo nisam očekivao, idemo odmah da ga otvorimo, opet će biti neka 88-ica jadna, ni walkout neće biti, please, makar mi walkout daj, molim te, vidi dao mi je walkout, ovo možda bude nešto dobro, Grčka nije dobro, Striker iz Grčke, šta će mi Striker, daj mi neku
centralnog beka. Pavalidis da sam dobio. Pavalidis, sine moj. Čuti, makar se moje kukanje isplatilo, makar me je i malo ispoštovao, makar su mi dali nešto. Dali su mi volkauta. Ovo je jedino dobro što sam dobio iz ovog ringišpila, iz ovog naljuti se čoveče. Au maj, ko je ovo sranje? Kogod da je ovo mislio, njega treba iskreno obesiti. Znači, za muda ga treba obesiti. Ma ujeju, sve treba obesiti. Oni ujeju nisu normalni. E, ovdje mogu Milenkovića da dobijem. Daj mi Milenkovića, molim te. Ako mi daš Milenkovića, je i sve ti oprošteno. Treba mi štoper, molim te. Klasično mi dao 1250 gema, može i to, iskreno. Ije i volim te, ije i volim te. Idem ja da nastavim ovo. Jesam dobio neku karticu? Jesam, dobio sam napokon ovog. Jel moguće da mi je ispoštovao i da mi je napokon dao ovu 92 karticu? Ovo nisam očekivao. Evo ga, još je walkout. Evo ga ovaj Nehumijan, kako se već zove, nemam pojma. Aj mi daj još par njih. Daj mi, realno, trebaju mi, mogu da napravim dobrog sjema, što je bilo jako dobro, bilo bi super, a mislim, ljudi, vidimo kad stvarno iz ovoga dobijem nešto, da. Evo ga, ljudi, evo ga, imamo 89 plus pack, please, 89 plus pack, nisu ovdje mogli slučajno da stave 90 plus pack, nego oni 89 plus pack i ovdje ako dobijem walkouta, klasično, očajna 89-ica. Evo mi štoper, šta ja lupam? Eto mi Centurio štoper. Imamo Centurio štopera. Treba budem srećan. Oko je sranje. Ovi pekovi su užasni, ovi pekovi su očajni. Šta sam ovdje otvorio? Ček da vidim. Otvorio sam 91 do 91 plus pek. Ovo mi se sviđa. Imamo i 94 pek. Biće ovo dobro. Biće ovo do kraja možda dobro. Ja nastavljam ovo da otvaram dok ne dobijem 88 plus pek. Evo ga, ljudi moji, 88 plus pek, molim te, pokenjaj me, daj mi ovdje walkouta, daj mi nešto kvalitetno. Opet ništa, ja, 88-ica, ali štoper je, eto imam dva štopera, dva najjadnija štopera imam, je, daj mi Milenkovića, makar jebote, je, ma nam, ne, ovi ujeju, ma klasična smeća, klasični govnar, opa, evo 91 jedinica, Heni, brat moj, dobio sam ih već dvojicu, kad se spoje, bit će to 92-čica, samo ne znam gdje ću tebe uklopiti, ja pola vas ne znam gdje ću uklopiti u moj Centurio s tim, ne znam šta se ovdje dešava, šta je ovo, čoveče, vidi, nisi mogao slučajno da staneš 88 pek, morao si da staneš pored 88 plus peka, pišite mi u komentarima, molim vas, da se vama isplatilo ovo što ste igrali, da li vam se isplatilo što ste rešavali ovo i što ste uzeli te scout poene i da ste vi nešto dobili od ovih scout poena, pišite mi u komentarima, molim vas. Pa ja sam otvorio jedno 3000 scout poena i apsolutno ništa nisam dobio. E, su ovi pekovi kriminalni, ovo je sve kriminalno. Jel vi znate neku budalu koja je iz ovih pekova dobila nešto? Ja se nadam da ću ja ta budala biti, jel imamo još 1000 ovih da otvorimo. Evo ga, još jedan ovaj, trojicu ovih sam dobio. Ja već mogu da napravim jednu 94 karticu od njega, što uopšte nije loše. 94 CM u KFC-u nije mala stvar. Nije mala stvar. Ako budem želeo da napravim, će da vidimo. Ja nastavljam dok ne dobijem, dok ne bude nešto zanimljivo, razumeš? Napokon. Ja sam se zmorio već 3 minuta. Otvaram. Otvorio sam 500 komada, nikako da potrefim ništa. I evo, 1.88 plus pek iz kojeg se nadam da će biti walkout. Ovo mi se čak sviđa, ovo mi diže moral. Škotska, više mi ne diže ništa. Diže mi pritisak. 90. Clark, ko si ti, sine? Zašto tebe sad upravo dobijam? Kaka tuga, koji očaj. Koliko sam se ja smorio. Opa, vidi, sad me vezalo. Vidi, dobili smo i još jednog 91 Enerija i dobili smo 89 plus pek. Molim te, iz ovog 89 plus peka, i jej bogovi, dajte mi nešto, otvorit ću ga, nosen ću ga otvoriti, nosonja pek, da, još jedan ovaj lik, dobro imam ih dvojicu, mogu napravim 90 štopera, a kakva katastrofa, au brate, i dobio sam ovog lika, ovaj lik nije toliko ni loš, njih kad spojim mnogo, ima da imam takvog defanzivnog veznog, to nije normalno. Vjerojatno ga i neću spajati, ostavit ću ga odvojeno, treba će mi sigurno za neki exchange, pojma nemam. Meni se ovo više i ne otvara, mene ovo tako sad smara da otvaram. Otvorit ću sve do kraja. Idem ja ovo da otvorim sve do kraja, pa onda zajedno ovo da otvorim, jer mi se ovo nekako jako sviđa. Jako mi lepo ovo sija, znaš, ono. Evo ga, ljudi moji, posljednjih 50 scout poena, posljednji 88 plus pack.
I šta sam ja dobio od EA-a? Otvorio sam 2400 scout poena. Šta je meni EA dao? Klasično mi ništa nije dao. Klasično me ubio mi je. Evo ga walkout, možda me od za kraj me pokinje Argentina, left winger, opet onaj Barbosa, el moguće pet ovih imam u ekipi. Bože me sačuvaj. Koliko su ovi u jeju nenormalni, koliko kartice imaju istih, uopšte nemaju druge kartice, samo se ponavljaju kartice. Glava me trenutno boli, ali završili smo s ovim scout poenima, u životu ih više neću ni igrati ovo, otvoriti ih više neću, otvorit ću za kraj sad ovo, razumeš? I onda ćemo da vidimo šta smo mi to uspeli da sastavimo od našeg savršenog Centuriosa na tima, ako bude savršen. Pa dobro, imamo tu i 95 moga brata Sexy Girua, ima tu par zanimljivih kartica, samo 1000 gemova, očekio sam puno više. Očekio sam puno više od vas u EA-u, molim vas. Ali imamo 91 do 97 pack koji mi se dopada, e. Joj, Bože, odima Van Basten, ima Neymika, nema šta nema, please. Ej, bogovi, budite dobri, prepošteni prema meni i stvarno mi dajte nešto, pokenjajte me, dajte mi neki bolestan walkout, Holandija, Van Basten, molim te, striker, striker, Van Basten, molim te. Ne. Oh, Bože. Da, kriminalno. Svi snovi su mi se u jednom trenutku srušili. Oh, kako kriminalno. Da je bio Van Basten da izvuče celu priču, bilo bi okej. Okay. Ovako je kriminalno. Najkriminalniji pack opening ikada. Ovo je baš bilo kriminalno i sad treba pogledati koje ja to Centurios kartice imam. Imamo ljudi moji Girua, što je super. Imam Pellegrina koji ću sad staviti na CM-a, jer ne znam gde ću s njim, znači ne znam gde ću s čovekom. Šta još mi tu imamo? Imamo ovog lika, imam i Falka, nisam znao da imam Falka, imam Nanija, što je super, imam Kandrevu, dobro, imam Lozana, brata, imam brata Lozana, imam ovog lika i tu ih imam par komada, njih kad se spoji bit će to topina, imam i golmana, što je super, da li imam štopere, imamo za Balagu, dobro, imam Ramosa, Matorog Ramosa, imam, e, dobro je, makar imam, ali nemam, imam njega, ali nemam left backa. Meni upravo fali left back. Imam ovog lika. Ovo je najgori tim ikada. Najgori. 93 OBR. Kakve se ja sve pekove otvorio? Šta ja sve nisam dobio iz tih pekova? Znaš šta ovo liči? Ovo je tuga Božija. Ovo je užasno. Eventualno mogu njega da rank upujem, da bude, nemam pojma, 9-4, 9-5. Čak i on bolestan. On može čak i u prvi tim da mi upadne. Ima lik bolesnu karticu, realno, objektivno. 93 će da bude, 94, možda čak i 95. 94 njegova kartica. Ova kartica ne da nije loša, ova kartica je genijalna, brate. Fiziku mu stavim, sine, ubija, ubija, vrate. Da li ga dizati na 95, ostavit ću ga sad na 94. Jel sam mogu bolje nešto da sastavim od ovoga? Mogu sam eventualno njega da dignem na 90, da liči na nešto, znaš, da liči na nešto. Probat ćemo ovaj tim. Imam želju da probam ovaj tim zbog Sexy Girua pre svega. Eventualno još kasnije u večernjim satima duže Millera. A šta bi mi značio Miller u ovoj ekipi? Ništa mi ne znači, realno. Realno ništa mi ne znači. Eventualno bi mogu možda čak i formaciju da promenim. Da Pellegrinija izbacim, da igram sa Zikom na CM-a i da ubacim strajkera Falka. Ma da! Sad ćemo da smislimo nešto. Jedno što nemam right backa, to me malo ubija, psihički me ubije. Tako da Stevensona ćemo podići na 90 OVR. Jel sam ja lud, ali stvarno nisam normalan. Šta mi ovo treba? Zašto je ovo radim? Zašto? 90 on, malj, da. Makar da svi budu preko 90, da se ne brukam ovde.
Realno, ovaj Saturius event je saranje, teško, čekamo timu da se izvjer event koji se nadam da će biti 10 puta bolji, ali realno sve kartice su preko 90 over, ja prezadovoljan, majke mi, znači, kakav sam ti mogu da sastavim, ovo je super, brate. Šteta što nismo 94 over, možda ćemo i biti 94 over, ako na primjer stavim, gde ovaj, njega stavim na primjer, njega da stavim, a? Dalje nismo 94 over, njega da stavim. Vidi ovaj, on uopšte nije loš, brat. On, brat, on savršen igrač, brat. On savršena kartica. Čekaj, podići ću ga na 94, dobro. I ja mislim da bi on mogao čak i štopera da igra, što da ne. Samo da vidimo, samo da vidimo. Ako stavim fiziku, ne može, CM-a može da igra, a štopera, čekaj, što, a defendera stavim, čekaj, ćeš moći štopera. U dolje lik igra CM-a, brate. Sve vreme igra CM-a, ništa, fiziku ću mu staviti. On možda igra laganog CM-a i koliko će on imati na CM-u? 93 ili 92? Daj, da vidimo. 92, pa šta sam ga koji djavo i podizao? nemam pojma. Pellegrini će izgleda biti na klupi ili eventualno da probamo neku formaciju, brate. Ne, nešto da izmislim. Ja bih probao čak 4-2-2 zato što sam lud i zato što želim da probam Falcao u napadu. Ne znam zašto, ali želim tebe u napadu, kontaš, a tebe ovde. A? Ma da, ovo je sranje. Ovo je tek sranje. Zašto moj Ziko ne može da igra Xiema? Sam ja njega, ček, detalji. Sam ja njemu sredio, nisam. Znao sam da nisam. Dribbling, šta, ne? Pa može da igra Xiema, bilo kako. Ne može nikako, brate, da igra Xiema. Eventualno još da ga rank upujem, pa bi možda mogu da... Ništa, vratio sam se na 4-3-3 attack, ja sam s ovom ekipom sasvim zadovoljan, tu je striker Žiru, ma bole ste joj Žiru, tačno mi dođe duđe u gameplay da isprobam ovog Žirua, ali mrzi me da igram. Ništa ljudi, to je to za ovaj video, hvala što ste gledali ovaj Centurios, najbolji pack opening koji je ispao na kraju, teško sranje, ali mi se vidimo u nekom boljem videu, ćao, doviđenja, prijatno. Baci like, sub, share, komentar i to je to, da. I sve vas volim. Poštujem vaš glavonjot.